Snaga je stranka izašla iz aktivizma i stranka koja će biti aktivna i u Europarlamentu ako nam daju ljudi svoje glasove. Smatram da smo zaslužili upravo na temelju onog rada koji je prethodio ovom kandidiranju za Europarlament. Ja moram odmah reći da ja kao kandidat prvi koji sam na listi ne idem u Europarlament, bez obzira dobili mi glasove, ne dobili, bez obzira je li preferencijalno ja dobijem te glasove ili ne dobijem, ja ne idem u Europarlament. Naša glavna kandidatkinja za Europarlament je na broju 2, kandidatkinja Katarina Turković-Gulin. Međutim, ukoliko unatoč tome što je ona naša glavna kandidatkinja, netko treći dobije preferencijalne glasove, taj treći ide u Europarlament. Dakle, očekujem prije svega od dužnika s kojima radimo već 8 godinu i kojima pomažemo da dođu do svojih prava, od njih očekujem glasove. Ukoliko ti glasova ne bude, ja se neću razočarati, dalje ću nastaviti raditi svoj posao onako kao što sam ga radio i dosad, gorljivo i u korist njihovih prava.